Ja sam došla na NLP sa određenim očekivanjima, nešto sam želela da promenim kod sebe i mogu da kažem da sad, posle završenog kursa practitionera, jako sam zadovoljna jer ono što sam želela da dobijem, to sam dobila, ali je i prevazišlo moje očekivanje jer sam dobila alate, spoznaje i neke uvide koje nisam očekivala, a dobila sam, odnosno započela sam neka lepa prijateljstva. Da, apsolutno bih preporučila. Pre svega svojim bliskim saradnicima, poslovnim saradnicima, kolegama, prijateljima, svima kojima je potrebno da rade na sebi, ovaj kurs apsolutno može da pomoći.